Louise L. Hay, Tretman 11. Odnos prema sebi i drugima. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja živim u harmoniji i ravnoteži sa svima koje poznajem. Duboko u centru moga bića nalazi se neiscrpni i beskonačan izvor ljubavi. Ja sada dozvoljavam toj ljubavi da izađe na površinu. Ona ispunjava moje srce, moje telo, moj um, moju svesnost, moje celokupno biće i zrači iz mene u svim pravcima i vraća mi se umnogostručena. Što više ljubavi koristim i dajem, sve više ljubavi imam da dam. Izvor ljubavi je neiscrpan. Korišćenje ljubavi čini da se osjećam dobro i ona je odraz mog unutrašnjeg zadovoljstva. Ja volim sebe, zbog toga ja sa ljubavlju brinem o svom telu. Ja ga sa ljubavlju hranim zdravom hranom i pićima. Ja se sa ljubavlju staram o svom telu i sa ljubavlju ga oblačim i moje telo mi sa ljubavlju uzvraća savršenim zdravljem i savršenom energijom. Ja volim sebe i zbog toga ja obezbeđujem za sebe udoban dom, onaj koji ispunjava sve moje potrebe i u kome je zadovoljstvo boraviti. Ja ispunjavam sobe mog doma vibracijom ljubavi, tako da kogod uđe, uključujući i mene, osetit će ovu ljubav i bit će hranjen i negovan njome. Ja volim sebe i zbog toga ja radim posao u kome istinski uživam, onaj koji koristi sve moje kreativne talente i sposobnosti, radeći za i sa ljudima koje volim i koji me vole i zarađujući dobar prihod. Ja volim sebe i zbog toga ja se ponašam i razmišljam na način pun ljubavi prema svim ljudima, jer ja znam da to što dajem iz sebe vraća mi se umnogostručeno. Ja u svoj život privlačim samo ljude pune ljubavi, jer oni su ogledalo onoga što sam ja. Ja volim sebe i zbog toga ja opraštam i u potpunosti oslobađam prošlost i sve prošle doživljaje i ja sam slobodna. Ja volim sebe i zbog toga ja u potpunosti živim u sadašnjem trenutku, doživljavajući svaki moment kao dobar i znajući da je moja budućnost svetla, radosna, sigurna i bezbedna, jer ja sam voljeno dete ovog univerzuma i univerzum se sa ljubavlju brine o meni, sada i za uvek. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja živim u harmoniji i ravnoteži sa svima koje poznajem. Duboko u centru moga bića nalazi se neiscrpni i beskonačan izvor ljubavi. Ja sada dozvoljavam toj ljubavi da izađe na površinu. Ona ispunjava moje srce, moje telo, moj um, moju svesnost, moje celokupno biće i zrači iz mene u svim pravcima i vraća mi se umnogostručena. Što više ljubavi koristim i dajem, sve više ljubavi imam da dam. Izvor ljubavi je neiscrpan. Korišćenje ljubavi čini da se osjećam dobro i ona je odraz mog unutrašnjeg zadovoljstva. Ja volim sebe, zbog toga ja sa ljubavlju brinem o svom telu. Ja ga sa ljubavlju hranim zdravom hranom i pićima. Ja se sa ljubavlju staram o svom telu i sa ljubavlju ga oblačim i moje telo mi sa ljubavlju uzvraća savršenim zdravljem i savršenom energijom. Ja volim sebe i zbog toga ja obezbeđujem za sebe udoban dom, onaj koji ispunjava sve moje potrebe i u kome je zadovoljstvo boraviti. Ja ispunjavam sobe mog doma vibracijom ljubavi, tako da kogod uđe, uključujući i mene, osetit će ovu ljubav i bit će hranjen i negovan njome. Ja volim sebe i zbog toga
Ja radim posao u kome istinski uživam. Onaj koji koristi sve moje kreativne talente i sposobnosti, radeći za i sa ljudima koje volim i koji me vole i zarađujući dobar prihod. Ja volim sebe i zbog toga ja se ponašam i razmišljam na način pun ljubavi prema svim ljudima, jer ja znam da to što dajem iz sebe vraća mi se umnogostručeno. Ja u svoj život privlačim samo ljude pune ljubavi, jer oni su ogledalo onoga što sam ja. Ja volim sebe i zbog toga ja opraštam i u potpunosti oslobađam prošlost i sve prošle doživljaje i ja sam slobodna. Ja volim sebe i zbog toga ja u potpunosti živim u sadašnjem trenutku, doživljavajući svaki moment kao dobar i znajući da je moja budućnost svetla, radosna, sigurna i bezbedna. Jer ja sam voljeno dete ovog univerzuma i univerzum se sa ljubavlju brine o meni, sada i za uvek. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja živim u harmoniji i ravnoteži sa svima koje poznajem. Duboko u centru moga bića nalazi se neiscrpni i beskonačan izvor ljubavi. Ja sada dozvoljavam toj ljubavi da izađe na površinu. Ona ispunjava moje srce, moje telo, moj um, moju svesnost, moje celokupno biće i zrači iz mene u svim pravcima i vraća mi se umnogostručena. Što više ljubavi koristim i dajem, sve više ljubavi imam da dam. Izvor ljubavi je neiscrpan. Korišćenje ljubavi čini da se osjećam dobro i ona je odraz mog unutrašnjeg zadovoljstva. Ja volim sebe, zbog toga ja sa ljubavlju brinem o svom telu. Ja ga sa ljubavlju hranim zdravom hranom i pićima. Ja se sa ljubavlju staram o svom telu i sa ljubavlju ga oblačim i moje telo mi sa ljubavlju uzvraća savršenim zdravljem i savršenom energijom. Ja volim sebe i zbog toga ja obezbeđujem za sebe udoban dom, onaj koji ispunjava sve moje potrebe i u kome je zadovoljstvo boraviti. Ja ispunjavam sobe mog doma vibracijom ljubavi tako da kogod uđe, uključujući i mene, osetit će ovu ljubav i bit će hranjen i negovan njome. Ja volim sebe i zbog toga ja radim posao u kome istinski uživam. Onaj koji koristi sve moje kreativne talente i sposobnosti, radeći za i sa ljudima koje volim i koji me vole i zarađujući dobar prihod. Ja volim sebe i zbog toga ja se ponašam i razmišljam na način pun ljubavi prema svim ljudima, jer ja znam da to što dajem iz sebe vraća mi se umnogostručeno. Ja u svoj život privlačim samo ljude pune ljubavi, jer oni su ogledalo onoga što sam ja. Ja volim sebe i zbog toga ja opraštam i u potpunosti oslobađam prošlost i sve prošle doživljaje i ja sam slobodna. Ja volim sebe i zbog toga ja u potpunosti živim u sadašnjem trenutku, doživljavajući svaki moment kao dobar i znajući da je moja budućnost svetla, radosna, sigurna i bezbedna. Jer ja sam voljeno dete ovog univerzuma i univerzum se sa ljubavlju brine o meni, sada i za uvek. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja živim u harmoniji i ravnoteži sa svima koje poznajem. Duboko u centru moga bića nalazi se neiscrpni i beskonačan izvor ljubavi. Ja sada dozvoljavam toj ljubavi da izađe na površinu. Ona ispunjava moje srce, moje telo, moj um, moju svesnost, moje celokupno biće i zrači iz mene u svim pravcima i vraća mi se umnogostručena. Što više ljubavi koristim i dajem,
sve više ljubavi imam da dam. Izvor ljubavi je neiscrpan. Korišćenje ljubavi čini da se osjećam dobro i ona je odraz mog unutrašnjeg zadovoljstva. Ja volim sebe, zbog toga ja sa ljubavlju brinem o svom telu. Ja ga sa ljubavlju hranim zdravom hranom i pićima. Ja se sa ljubavlju staram o svom telu i sa ljubavlju ga oblačim i moje telo mi sa ljubavlju uzvraća savršenim zdravljem i savršenom energijom. Ja volim sebe i zbog toga ja obezbeđujem za sebe udoban dom, onaj koji ispunjava sve moje potrebe i u kome je zadovoljstvo boraviti. Ja ispunjavam sobe mog doma vibracijom ljubavi, tako da kogod uđe, uključujući i mene, osetit će ovu ljubav i bit će hranjen i negovan njome. Ja volim sebe i zbog toga ja radim posao u kome istinski uživam, onaj koji koristi sve moje kreativne talente i sposobnosti, radeći za i sa ljudima koje volim i koji me vole i zarađujući dobar prihod. Ja volim sebe i zbog toga ja se ponašam i razmišljam na način pun ljubavi prema svim ljudima, jer ja znam da to što dajem iz sebe vraća mi se u mnogostručeno. Ja u svoj život privlačim samo ljude pune ljubavi, jer oni su ogledalo onoga što sam ja. Ja volim sebe i zbog toga ja opraštam i u potpunosti oslobađam prošlost i sve prošle doživljaje i ja sam slobodna. Ja volim sebe i zbog toga ja u potpunosti živim u sadašnjem trenutku, doživljavajući svaki moment kao dobar i znajući da je moja budućnost svetla, radosna, sigurna i bezbedna, jer ja sam voljeno dete ovog univerzuma i univerzum se sa ljubavlju brine o meni, sada i za uvek. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja živim u harmoniji i ravnoteži sa svima koje poznajem. Duboko u centru moga bića nalazi se neiscrpni i beskonačan izvor ljubavi. Ja sada dozvoljavam toj ljubavi da izađe na površinu. Ona ispunjava moje srce, moje telo, moj um, moju svesnost, moje celokupno biće izrači iz mene u svim pravcima i vraća mi se u mnogostručena. Što više ljubavi koristim i dajem, sve više ljubavi imam da dam. Izvor ljubavi je neiscrpan. Korišćenje ljubavi čini da se osjećam dobro i ona je odraz mog unutrašnjeg zadovoljstva. Ja volim sebe, zbog toga ja sa ljubavlju brinem o svom telu. Ja ga sa ljubavlju hranim zdravom hranom i pićima. Ja se sa ljubavlju staram o svom telu i sa ljubavlju ga oblačim i moje telo mi sa ljubavlju uzvraća savršenim zdravljem i savršenom energijom. Ja volim sebe i zbog toga ja obezbeđujem za sebe udoban dom, onaj koji ispunjava sve moje potrebe i u kome je zadovoljstvo boraviti. Ja ispunjavam sobe mog doma vibracijom ljubavi, tako da kogod uđe, uključujući i mene, osetit će ovu ljubav i bit će hranjen i negovan njome. Ja volim sebe i zbog toga ja radim posao u kome istinski uživam, onaj koji koristi sve moje kreativne talente i sposobnosti, radeći za i sa ljudima koje volim i koji me vole i zarađujući dobar prihod. Ja volim sebe i zbog toga ja se ponašam i razmišljam na način pun ljubavi prema svim ljudima, jer ja znam da to što dajem iz sebe vraća mi se u mnogostručeno. Ja u svoj život privlačim samo ljude pune ljubavi, jer oni su ogledalo onoga što sam ja. Ja volim sebe i zbog toga ja opraštam i u potpunosti oslobađam prošlost i sve prošle doživljaje i ja sam slobodna. Ja volim sebe i zbog toga ja u potpunosti živim u sadašnjem trenutku,
doživljavajući svaki moment kao dobar i znajući da je moja budućnost svetla, radosna, sigurna i bezbedna. Jer ja sam voljeno dete ovog univerzuma i univerzum se sa ljubavlju brine o meni, sada i za uvek. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja živim u harmoniji i ravnoteži sa svima koje poznajem. Duboko u centru moga bića nalazi se neiscrpni i beskonačan izvor ljubavi. Ja sada dozvoljavam toj ljubavi da izađe na površinu. Ona ispunjava moje srce, moje telo, moj um, moju svesnost, moje celokupno biće i zrači iz mene u svim pravcima i vraća mi se umnogostručena. Što više ljubavi koristim i dajem, sve više ljubavi imam da dam. Izvor ljubavi je neiscrpan. Korišćenje ljubavi čini da se osjećam dobro i ona je odraz mog unutrašnjeg zadovoljstva. Ja volim sebe, zbog toga ja sa ljubavlju brinem o svom telu. Ja ga sa ljubavlju hranim zdravom hranom i pićima. Ja se sa ljubavlju staram o svom telu i sa ljubavlju ga oblačim i moje telo mi sa ljubavlju uzvraća savršenim zdravljem i savršenom energijom. Ja volim sebe i zbog toga ja obezbeđujem za sebe udoban dom, onaj koji ispunjava sve moje potrebe i u kome je zadovoljstvo boraviti. Ja ispunjavam sobe mog doma vibracijom ljubavi, tako da kogod uđe, uključujući i mene, osetit će ovu ljubav i bit će hranjen i negovan njome. Ja volim sebe i zbog toga ja radim posao u kome istinski uživam, onaj koji koristi sve moje kreativne talente i sposobnosti, radeći za i sa ljudima koje volim i koji me vole i zarađujući dobar prihod. Ja volim sebe i zbog toga ja se ponašam i razmišljam na način pun ljubavi prema svim ljudima, jer ja znam da to što dajem iz sebe vraća mi se umnogostručeno. Ja u svoj život privlačim samo ljude pune ljubavi, jer oni su ogledalo onoga što sam ja. Ja volim sebe i zbog toga ja opraštam i u potpunosti oslobađam prošlost i sve prošle doživljaje i ja sam slobodna. Ja volim sebe i zbog toga ja u potpunosti živim u sadašnjem trenutku, doživljavajući svaki moment kao dobar i znajući da je moja budućnost svetla, radosna, sigurna i bezbedna. Jer ja sam voljeno dete ovog univerzuma i univerzum se sa ljubavlju brine o meni, sada i za uvek. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja živim u harmoniji i ravnoteži sa svima koje poznajem. Duboko u centru moga bića nalazi se neiscrpni i beskonačan izvor ljubavi. Ja sada dozvoljavam toj ljubavi da izađe na površinu. Ona ispunjava moje srce, moje telo, moj um, moju svesnost, moje celokupno biće i zrači iz mene u svim pravcima i vraća mi se umnogostručena. Što više ljubavi koristim i dajem, sve više ljubavi imam da dam. Izvor ljubavi je neiscrpan. Korišćenje ljubavi čini da se osjećam dobro i ona je odraz mog unutrašnjeg zadovoljstva. Ja volim sebe, zbog toga ja sa ljubavlju brinem o svom telu. Ja ga sa ljubavlju hranim zdravom hranom i pićima. Ja se sa ljubavlju staram o svom telu i sa ljubavlju ga oblačim i moje telo mi sa ljubavlju uzvraća savršenim zdravljem i savršenom energijom. Ja volim sebe i zbog toga ja obezbeđujem za sebe udoban dom, onaj koji ispunjava sve moje potrebe i u kome je zadovoljstvo boraviti. Ja ispunjavam sobe mog doma vibracijom ljubavi,
Tako da, kogod uđe, uključujući i mene, osetit će ovu ljubav i bit će hranjen i negovan njome. Ja volim sebe i zbog toga ja radim posao u kome istinski uživam. Onaj koji koristi sve moje kreativne talente i sposobnosti, radeći za i sa ljudima koje volim i koji me vole i zarađujući dobar prihod. Ja volim sebe i zbog toga ja se ponašam i razmišljam na način pun ljubavi prema svim ljudima, jer ja znam da to što dajem iz sebe vraća mi se u mnogostručeno. Ja u svoj život privlačim samo ljude pune ljubavi, jer oni su ogledalo onoga što sam ja. Ja volim sebe i zbog toga ja opraštam i u potpunosti oslobađam prošlost i sve prošle doživljaje i ja sam slobodna. Ja volim sebe i zbog toga ja u potpunosti živim u sadašnjem trenutku, doživljavajući svaki moment kao dobar i znajući da je moja budućnost svetla, radosna, sigurna i bezbedna. Jer ja sam voljeno dete ovog univerzuma i univerzum se sa ljubavlju brine o meni, sada i za uvek. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja živim u harmoniji i ravnoteži sa svima koje poznajem. Duboko u centru moga bića nalazi se neiscrpni i beskonačan izvor ljubavi. Ja sada dozvoljavam toj ljubavi da izađe na površinu. Ona ispunjava moje srce, moje telo, moj um, moju svesnost, moje celokupno biće i zrači iz mene u svim pravcima i vraća mi se u mnogostručena. Što više ljubavi koristim i dajem, sve više ljubavi imam da dam. Izvor ljubavi je neiscrpan. Korišćenje ljubavi čini da se osjećam dobro i ona je odraz mog unutrašnjeg zadovoljstva. Ja volim sebe, zbog toga ja sa ljubavlju brinem o svom telu. Ja ga sa ljubavlju hranim zdravom hranom i pićima. Ja se sa ljubavlju staram o svom telu i sa ljubavlju ga oblačim i moje telo mi sa ljubavlju uzvraća savršenim zdravljem i savršenom energijom. Ja volim sebe i zbog toga ja obezbeđujem za sebe udoban dom, onaj koji ispunjava sve moje potrebe i u kome je zadovoljstvo boraviti. Ja ispunjavam sobe mog doma vibracijom ljubavi, tako da kogod uđe, uključujući i mene, osetit će ovu ljubav i bit će hranjen i negovan njome. Ja volim sebe i zbog toga ja radim posao u kome istinski uživam. Onaj koji koristi sve moje kreativne talente i sposobnosti, radeći za i sa ljudima koje volim i koji me vole i zarađujući dobar prihod. Ja volim sebe i zbog toga ja se ponašam i razmišljam na način pun ljubavi prema svim ljudima, jer ja znam da to što dajem iz sebe vraća mi se u mnogostručeno. Ja u svoj život privlačim samo ljude pune ljubavi, jer oni su ogledalo onoga što sam ja. Ja volim sebe i zbog toga ja opraštam i u potpunosti oslobađam prošlost i sve prošle doživljaje i ja sam slobodna. Ja volim sebe i zbog toga ja u potpunosti živim u sadašnjem trenutku, doživljavajući svaki moment kao dobar i znajući da je moja budućnost svetla, radosna, sigurna i bezbedna. Jer ja sam voljeno dete ovog univerzuma i univerzum se sa ljubavlju brine o meni, sada i za uvek. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja živim u harmoniji i ravnoteži sa svima koje poznajem. Duboko u centru moga bića nalazi se neiscrpni i beskonačan izvor ljubavi. Ja sada dozvoljavam toj ljubavi da izađe na površinu. Ona ispunjava moje srce, moje telo, moj um, moju svesnost,
moje celokupno biće izrači iz mene u svim pravcima i vraća mi se umnogostručena. Što više ljubavi koristim i dajem, sve više ljubavi imam da dam. Izvor ljubavi je neiscrpan. Korišćenje ljubavi čini da se osjećam dobro i ona je odraz mog unutrašnjeg zadovoljstva. Ja volim sebe, zbog toga ja sa ljubavlju brinem o svom telu. Ja ga sa ljubavlju hranim zdravom hranom i pićima. Ja se sa ljubavlju staram o svom telu i sa ljubavlju ga oblačim i moje telo mi sa ljubavlju uzvraća savršenim zdravljem i savršenom energijom. Ja volim sebe i zbog toga ja obezbeđujem za sebe udoban dom, onaj koji ispunjava sve moje potrebe i u kome je zadovoljstvo boraviti. Ja ispunjavam sobe mog doma vibracijom ljubavi, tako da kogod uđe, uključujući i mene, osetit će ovu ljubav i bit će hranjen i negovan njome. Ja volim sebe i zbog toga ja radim posao u kome istinski uživam, onaj koji koristi sve moje kreativne talente i sposobnosti, radeći za i sa ljudima koje volim i koji me vole i zarađujući dobar prihod. Ja volim sebe i zbog toga ja se ponašam i razmišljam na način pun ljubavi prema svim ljudima, jer ja znam da to što dajem iz sebe vraća mi se umnogostručeno. Ja u svoj život privlačim samo ljude pune ljubavi, jer oni su ogledalo onoga što sam ja. Ja volim sebe i zbog toga ja opraštam i u potpunosti oslobađam prošlost i sve prošle doživljaje i ja sam slobodna. Ja volim sebe i zbog toga ja u potpunosti živim u sadašnjem trenutku, doživljavajući svaki moment kao dobar i znajući da je moja budućnost svetla, radosna, sigurna i bezbedna, jer ja sam voljeno dete ovog univerzuma i univerzum se sa ljubavlju brine o meni, sada i za uvek. Sve je dobro u mom svetu.